Sa vama je Nikola iz Game Centra, a pred nama je novi gamerski miš Redragon Invader M719 RGB. Ovo je veoma precizan gamerski miš sa podesivom rezolucijom do 10.000 dpi. Težina ovog miša je 120 grama, dužina kabla je 1,8 metara. M719 odlikuje prelepo RGB pozadinsko osvetljenje koje je promenljivo po profilima. Čak 7 tastera su programabilni, a izdržljivost tastera je na oko 1.000.000 klikova. Cenu ovog miša možete pogledati na linku u opisu ovog videa i možete ga kupiti u Game Centru, a ukoliko niste lajkovali ovaj video, sada je vreme to da uradite. I da, subscribeujte se na realno najbolji gaming kanal.